Pandemija koronavirusa je na svakog čoveka ostavila različit psihološki uticaj. Dok se širenje pandemije i vanrednih mera kod većine odrazilo u vidu straha, želja za pojačanom higijenom i samoizolacijom, kod nekih je usled viška slobodnog vremena proradio graditeljski instinkt. Tako je Ranko Kostić iz Vidanja uspeo da svoju kuću pretvori praktično u motel sa 20 smeštajnih jedinica za, kako kaže, neka vremena posle korone. U vreme korone nismo imali izlaska, tako reći, da šetamo, da se obilazimo. Ja sam to vreme iskoristio ovde kod svoje kuće, gde sam izgradio negde oko 20 smeštaja kuću, gde mogu ljudi koji su raseljeni da dođu, da obiđu svoje imanja, porodice na Kosovo koji žive, manastire i tako, imaju gde da se smeste, da prespavaju. Tu sam izradio negde oko 20 smeštaja. Ovaj domaćin, inače je službenik za povratak u opštini Klina, tvrdi da mu u ovome niko nije pomogao i da je samostalno investirao. Ja sam to izgradio lično od svoje investicije, svog znoja. Tu sad ćemo da pogledamo. Sve je uredno, čisto. Mogu ljudi slobodno da dođu, da se obrate, imaju gde da prespavaju. Kako je ovog leta širenje pandemije COVID-19 mnoge sprečilo da putuje na more i druge destinacije, Kostić se nada da će mnogi koji planiraju da ove godine odmor provedu na selu, Vidanje biti prava destinacija za to, imajući u vidu sve istorijske, kulturne, ali i prirodne lepote koje okružuju ovaj kraj.